poštovani roditelji, evo došao je dan kada i vi stupate u našu školu. To je veliki korak za vas, a još veći je i za radnike ove škole. Mi ćemo se truditi da vama, pored toga što ćemo vam ulepšati detinjstvo, da vam pružimo i mnogo znanja, veština i umenja. Drago mi je što ste odabrali našu školu. Izuzetno nam je čast i to nam daje još veću dužnost da mi što bolje radimo sa vašom decom. Hteo bih da vam predstavim sada učiteljice prvog razreda. Prvo jedan, Irena Mančić. Prvo dva, Snežana Gogić. Prvo tri, Biljana Panić. I prvo četiri, Danijela Ilić. Sa nama je i predstavnik grada Pirota, gospodin Slaviša Svilarov, koji će vam u ime opštine poželjeti srećan polazak u školu i reći će vam šta je grad Pirot spremio za vašu decu. Ja samo želim još jednom da vam kažem, srećan vam i uspešan početak školske godine i polazak u školu. Hvala vam.